pratite vesti. Povodom obeležavanja 66. rođendana prihvatilišta za decu Beograda govorila je direktorka Danijela Stajković. Kroz život, iskustvo i 66 godina rada sa našom decom naučili smo da nije uvek jednostavno doći do ovakvih radosnih trenutaka. Vaše prisustvo i podrška koju nam tokom godine pružate i olakšavate nam funkcionisanje i organizovanje ovakvih događaja, sigurno će biti u našim glavama mališana jedna lepa uspomena koju će svi oni rado evocirati, ali ja se iskreno nadam, jedna velika snaga za prevazilaženje budućih životnih izazova. Danas obeležavamo i mali, ali za nas izuzetno značajan i važan jubilej, 5 godina u novom prostoru. Kada smo se uselili, verovali smo da će svim našim problemima doći kraj. Ali protekle godine su nas razuverile i potvrdile koliko je trenutak prelaska u novi prostor našeg osnivača, grada Beograda, bio od velike važnosti za probleme dece koju zbrinjavamo. Samo mi znamo koliko smo energije uložili da prevaziđemo ozbiljne profesionalne izazove i koliko je timske borbe i profesionalnog zalaganja uloženo. Zbog toga bih danas želela posebno da se zahvalim svim zaposlenim kolegama u prihvatilištu za decu Beograda koji iz dana u dan pokazuju ogromnu empatiju i ljubav prema deci o kojoj smo brinuli, o kojoj brinemo i o kojoj ćemo brinuti. I kako niko ne može sam, sve smo to uspeli da ostvarimo zahvaljujući vašoj podršci, istrajnoj veri u nas, našu decu i našu misiju. I sada verujem da ćemo zajedno uživati u programu koji sledi, uz posebnu zahvalnost našem domaćinu koji nam uvek ustupa prostor, ustanovi kulture Vuk, Kult klubu, voditeljki programa Aleksandri Simić i donatorima koji su pomogli organizaciji ovog današnjeg rođendana, Ministarstvu poljoprivrede, ministarki gospođi Jeleni Tanasković, gospođi Margiti Milenković i gospodini Sini Šuboviću, fotografkinji Sanji Vuletić, Fanfare balonima, Akvarentu i porodici Đapović, firmi Feroplast Vrčin i Jeleni Pavlović, Coca-Coli, Meta Rica pizzeriji, učesnicima programa i još jednom, naravno, našoj deci. A sada da pogledamo deo jedne lepe priče pod nazivom Tvrđava o pravoslavnom svešteniku koji je živi svetac. Usvojio je 400 dece koju su odbacili roditelji. Mnoga su zaražena virusom HIV-a i imaju neki invaliditet. On je sa još četvoricom monaha osnovao pravoslavni manastir Svetog Vaznesenja u selu Bančeni blizu Černigova u Ukrajini. Vila tata te. В приюті веселый шум. Батюшка приехал. Не поймешь, кто больше радуется, отец Михаил или дети, но энергии через край. Немного энергии тут. Малыши называют отца Михаила Тата. Он и правда им как добрый папа. Если мне люди пугают, как-то вот... Просто говорят, ты думаешь, что это 140 детей, что ты будешь делать, как в жизни? У нас двое, трое, и у нас проблемы, и все. Как ты думаешь? А я уповаю на Бога. Я не думаю, что мне будет тяжело, или как, потому что Бог все несет. Если Бог знает, что нам каждый день надо хлеб на столе. Комплетан документарный фильм можете поглядеть у наставку программа.
Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić govorio je o novoj fabrici Nestle, regionalnom tržištu i stranim investicijama, o ulaganjem u fabrike hrane i o jedinstvenom tržištu Evrope. Švajcarska preciznost, ali dobri srpski radnici, marljivi, posvećeni, uradili su nešto u što smo mogli čak i da sumnjamo da će biti tako dobro, kvalitetno, precizno i na vreme učinjeno. Napravili su divnu fabriku, modernu, čistu, 220 ljudi više zaposleno. I ono što je za mene bilo važno, danas video sam ljude koji su nasmejani, srećni, zadovoljni, što veruju u svoju budućnost, što je vide u kompaniji Nestle, što sam video ljude koji imaju ogromnu energiju i koji neće da završavaju posao, već koji hoće dalje da grade i ponovo da ulažu, još više da investiraju i da tome nikada ne bude kraja. I veoma sam im zahvalan na tome. I jedna posebna stvar i za vas, novinare, pošto svakako danas neću imati vremena, žurim na konsultacije da odgovaram na pitanja, sutra ću u Albaniji. Jedna važna stvar koju želim danas da istaknem, a to je da kompanija Nestle nije tražila nikakve podsticaje, nikakav finansijski podstrek od države Srbije nije dobila. I ja sam najsrećniji kad je to tako. Najviše volim kad neko drugi to plati, da budem sasvim pošten. Mi ne bežimo od toga da su nam tražili, mi bismo učestvovali u tome, pomogli bismo investiciju zato što je ona važna za naše ljude, a ja najviše volim kada drugi plate. Vi Švajcarci, onako imate više para od nas, pa dobro je da ponekad to platite. I nastavite to da radite i u buduće. Moramo da učvrstimo regionalno tržište. To je put ka jedinstvenom evropskom tržištu. Srbija se toga ne plaši. Srbija će tome da da svoj najviši doprinos i o tome ćemo koliko sutra i preko sutra da nastavimo razgovore i sa Kopmanom i sa svima drugima, jer za nas su pitanje od SEPE, dakle, do zelenih koridora ili Green Lane, kako god ih nazivate, PEM konvencije i mnoge druge stvari od ključnog značaja, mnogo više nego pare koje neko može da nam da za rast. Neki drugi gledaju kako će da uzmu neki dinar da nadoknade rupe u svom budžetu, mi nemamo taj problem. Mi na današnji dan imamo preko 4 milijarde evra na računu. Pare nam nisu potrebne. Potrebno nam je nešto što može da značajno doprinese ubrzanom razvoju i približavanju u budućnosti onoga što smo zacrtali. Uz to što ste pomenuli, Vaša ekscelencijo, regionalno tržište, ono što jeste realno i ono što za nas jeste važno, to je da što pre dođemo do jedinstvenog evropskog tržišta. Naravno da to nije lako, naravno da tu ima problema za nas. Upravo i u onim subvencijama o kojima smo govorili, jer time privlačimo više stranih direktnih investicija. Naravno da tu ima i dogovora vlada sa vladom, posebno kad je reč o nekim istočnim zemljama. Ali kada sve te probleme prevaziđemo i kada se dogovorimo sa Evropljanima, to će biti ogroman korak napred za našu zemlju i ogromna prilika za dalji ubrzani razvoj. Mi u Srbiji nemamo veliki problem sa takozvanim fabrikama za proizvodnju hrane i sve smo ih izgubili tamo u 90. i 2000. od Srbijanke do Džervina. Bukvalno sve, budzašto su pokupovane, uništene, ostale samo imovina od kapitala, nigde i ništa. Danas, gde god da tražimo, mi dajemo najveće subvencije, zato sam govorio o tome, najveće subvencije dajemo upravo za food processing kompanije. Nemamo kome da ih damo. Jedva dočekamo da vidimo da neko u Budimki hoće mali deo procesa nekadašnjih da pokrene, da to možemo da pomognemo. I svi oni koji žele u tome da učestvuju, hoću da ih obavestim da je Srbija spremna upravo zbog toga što ima veliku sirovinsku bazu, od soje do svake druge vrste povrća, ratarskih kultura, voća, svega drugog. Dakle, da su nam potrebne da ne izvozimo samo jabuku i ne samo maline, već da umemo i da ih upakujemo, da umemo da napravimo kompot od kajsija, breskvi, svega drugog. I to je ono što je Srbiji strašno potrebno i to je ono što nam nedostaje. Nedostaje nam i u Valjevu, i u Kosjeriću, i u Knjaževcu, i u mnogim drugim delovima Srbije.
I zato pozivam sve one koji jesu zainteresovani da mogu da računaju i da znaju da mogu da računaju na veliku pomoć i podršku srpske države u budućnosti. Ovako, inovativan pristup food processingu kakav ste vi ovde napravili je nešto fantastično i sve druge kompanije mogu da uče od Nestlea. I hvala vam što ste izabrali Srbiju, hvala vam što ste Srbiju stavili na mapu Nestlea, to je za nas velika čast. Ja sam mnogo srećen kada vidim radnicu iz Ugrinovaca, kada vidim radnika iz Petrovčića, koji ovde rade, koji su zadovoljni, koji su naučili svoj posao i koji će mnogo da doprinesu napretku Srbije u budućnosti. Ovo je nešto što pravi razliku za nas i kada ste, ekscelencijo, rekli 2,4 milijarde u poslednjih 12 godina iz Švajcarske u stranim direktnim investicijama, mi se nadamo da to može da bude još mnogo više. Mi želimo da privučemo još mnogo švajcarskih kompanija da ulažu u našu zemlju. Razumeli smo dobro što ste malo pre rekli i verujte mi, možda su vam to preneli, možda ne. Ja sam to video, možda bih sada da kažem nešto lepše o Srbiji, ne kritikujući nikoga, ali kad smo razgovarali u Skoplju poslednji put o tom jedinstvenom tržištu Evrope, video sam da je Srbija najzainteresovanija. Sve moje kolege su negde bile zainteresovane za to kako će kroz agendu rasta da dobiju neki dinar, neki evro, izvinjavam se, u budžete. Mi smo bili najzainteresovaniji za sve ovo drugo što suštinski doprinosi razvoju i regiona i naše zemlje. I potpuno sam uveren da ćemo biti najbrže pripremljeni i zato što je Srbija ekonomija koja je više od 50% ukupne ekonomije Zapadnog Balkana, 55% izvoza, čemu i Nestle doprinosi Zapadnog Balkana i čak 62% ukupno privučenih investicija za Zapadni Balkan. Tako da kad govorite o Zapadnom Balkanu, a hoćete da izostavite samo jednu zemlju, izostavili ste u svim ovim važnim parametrima više od 50% Zapadnog Balkana ukoliko tu Srbije nema. Tako da je za nas važno da nastavimo da radimo, da regionalno povezivanje gotovo po svaku cenu, jer je to uslov za napredak svih regionalnih ekonomija, ne samo naše, već i svih ostalih, što manje barijera, što manje problema na granicama, prelazima administrativnim, na svemu i što više slobode u kretanju robe, usluga, kapitala, ljudi, time ćemo se približiti ovim evropskim rešenjima, da onda više ne čekamo ni na evropskim granicama. Ministarka prosvete Slavica Đukić-Dejanović prisustvovala je postavljanju kamena temeljca za izgradnju vrtića u Čačku, govoreći o dešavanjima u školi Ribnikar, i gradonačelnik Čačka Milun Todorović o važnosti gradnje vrtića. 4 pravilnika smo doneli i to je bila obaveza ministarstva nakon zakona vezanih za osnovno srednje obrazovanje, izmena i dopuna zakona u vezi sa nasiljem i prevencijom nasilja i sa društvenim radom i humanitarnim radom u školama. Dakle, to su bile neke oblasti i naše obaveze i u okviru tih oblasti mi smo doneli pravilnike koji imaju svoje utemeljenje u zakonu. Zapravo nema odredbe kojom se ocenjuju nastavnici od roditelja, ali nešto što i ranije postojalo. Roditelji, ako smatraju da neki nastavnik krši zakon i propise, on je imao pravo i pojedinačno da se žali i školi i to pravo mu nije oduzeto. Ovim pravilnikom smo regulisali sledeće. Ako u jednom odeljenju više od polovine roditelja smatra da neki nastavnik ili razredni starešina prosto u procesu rada, predavanja, ocenjivanja, evaluacije učenika krši određena pravila škole, da može da se obrati školi i škola je ta koja kroz odgovor direktora i stručnog veća ocenjuje da li je ta primedba osnovana ili nije. Ako nije osnovana, obaveštava roditelje o tome, ako je osnovana, preduzima čitav niz mera, to su najčešće mentorski rad, edukacija, kako bi kompetentnost nastavnika bila što je moguće kvalitetna. Dakle, ovde nastavnici ocenjuju nastavnika za koga roditelji izraze sumnju da ne radi svoj posao najkvalitetnije i to više od polovine roditelja u jednom razredu. Ovo je izazvalo dosta polemika u javnosti. Mislim da je interpretacija
možda bila ne namerno, nego prosto slučajno, na takav način plasirana u prvom momentu da se stekao utisak da će sada nastavnici morati maltene da polažu računa roditeljima. Dakle, to nije nikakvo novo pravo, to je naše viđenje kako mislimo da ako veći broj roditelja ima istu viziju, da škola treba da preduzme sve mere da popravi kompetentnost ako ima osnova ili da kaže roditeljima niste u pravu. Nije to baš uvek lako reći u pravu si ili nisi u pravu, ali svi mi koji smo na nekim odgovornim pozicijama moramo to da činimo, jer društvo ne može da ide napred ako to ne uradimo. Primedbe dolaze sa različitih strana. Naš plan je bio da do kraja ove školske godine sve akte koje smo doneli, dakle sva ta podzakonska akta, svi pravilnici budu pre svega primenjeni, a onda evaluirani. Ja čak mislim da se nigde neće ovo ni dogoditi. Jer teško je da polovina roditelja jednog razreda baš zauzme identičan stav o jednoj osobi, a ako ga zauzme, ja i dalje smatram da je dobro da škola povede računa o tome i da da neki odgovor. Ali pošto ima primedaba, mi ćemo ponovo analizirati posebno ovaj segment, to je neki član 5 ovog pravilnika, i vidjet ćemo da li ga treba menjati. Kada je u pitanju škola Ribnikar, približava se 3. maj, jedan od najtužnijih dana, prosto datuma u našoj novijoj istoriji, koji je prosto porazio sve nas. I neka retraumatizacija i dece i roditelja i škole je čak negde i očekivana. Naravno, ne volimo kad su to drastični načini retraumatizacije. I ono što je u celoj situaciji dobro u Ribnikaru je na vreme pronađen u jednom rancu jednog učenika jedan nož. Mi za sada ne znamo li da li je to nož tog učenika, da li je tu stavljen nož, da li je to neka manifestacija igre, straha i tako dalje. Ali u svakom slučaju to je uzbudilo veliki broj roditelja, nastavnika, sve nas. Preduzeli smo sve mere, i to svako iz svoje nadležnosti. Direktor je obavestio Ministarstvo unutrašnjih poslova, Centar za socijalni rad, stručnjaci Instituta za mentalno zdravlje i udruženja psihologa su u školi i pokušavamo da zaista taj stepen retraumatizacije i psihičkog bola i straha koji ljudi, deca imaju tamo, bude što je moguće na nižem nivou kako bi se vaspitno-obrazovne aktivnosti odvijale. Kada je u pitanju nošenje oruđa i oružja koje teško može nekog da povredi od strane učenika u bilo kojoj školi, mi u ministarstvu pratimo kako reaguje škola. Znate, svakodnevno se događaju situacije koje mi ne želimo, koje niko od nas ne želi, ali tu je zaista odgovornost škola ogromna i ja zahvaljujem direktorima i svim nastavnicima u svim školama što krajnje ozbiljno čine sve da ne dođe do neželjenih posljedica. I škola za koju ste pitali je u ovom momentu preduzela sve što je u njenim ingerencijama i nije došlo do incidentne situacije, a da li deca dolaze iz svojih porodica traumirana, da li disfunkcionalne porodice ili neki stres u porodici neko dete čini posebno senzitivnim pa ono reaguje na neki poseban način, to je sigurno realnost o kojoj moramo svi voditi računa. Svaki događaj u školi je problem, ako je problem ne samo porodice, ne samo škole, nego čitavog našeg društva, svih nas, i ja u ime svojih saradnika iz Ministarstva prosvete zahvaljujem svima i medijima koji korektno prenose ove događaje bez tendencije senzacionalizma. Danas zvanično predstavljam ovaj projekat, mada je on krenuo prije 7 dana sa izgradnjom, i vredni Neimari su počeli već sa izgradnjom objekta vrtića u Zablaću. Koliko je za nas važna ova investicija, govori podatak da smo skoro 4 godine zajedno sa Ministarstvom i Vladom Republike Srbije intenzivno radili na njemu, pre svega kroz projektno-tehničku dokumentaciju. Naravno, grad Čačak je pribavio u svojinu negde oko 4000 metara kvadratnih sa objektom zemljišta i uložio oko 6,5 miliona dinara. Ali naravno, bez velike podrške predsjednika i Vlade Republike Srbije, i na našu sreću i zadovoljstvo, mi smo izabrani kao jedna od 4 lokalne samouprave u Republici Srbiji koja se finansira iz ovog programa predškolskog inkluzivnog obrazovanja. Najveća dobit naravno da će biti u tome što će 120 mališana već do jeseni, rok za završetak radova je 7 meseci, vrednost investicije 167 miliona dinara,
i ovih 6,5 koje smo mi uložili, ali naravno i ono što nas očekuje na samom završetku, to je kompletno opremanje ovog objekta. Nešto manje od 900 metara kvadratnih bruto površine, 6 grupa, vrtinske grupa ovde u Zablaću, i naravno najveća podrška i najveća zasluga Vlade Republike Srbije, moram da pomenem i prethodnog ministra gospodina Ružića, koji je takođe dao veliki doprinos da budemo danas ovde na ovom svečanom činu. Dobiti u tome što će pored Zablaća naravno još desetak mesnih zajednica u okruženju moći da koristi, naravno deca, ali ne samo deca, njihovi roditelji, posebno majke, da budu rasterećene i da pored svih poslova majčinstva, naravno i kao supruge, ali sve one poslove koje obavljaju i u kući i na imanju, moći da imaju slobodno vreme, da im deca bude na sigurnom, bezbednom i pre svega udobnom mestu. Pored, rekao sam, Zablaće, Ježevice, Kukića, Vape, Viljuše, Banjice, mnogo, desetak i više sela će gravitirati ka ovom vrtiću, i nadam se, na zadovoljstvo svih nas, rekao sam da, zahvaljujući ovim vrednim neimarima, radovi budu i pre roka završeni, da već na leto imamo prve stanare. Želim svima nama naravno da poželim ovaj dan srećnim i uspešnim i da veoma brzo budemo ovde na otvaranju vrtića, a ovi divni mališani iz predškolske ustanove su sami za sebe napravili kako zamišljaju vrtić u Zablaću, je veoma interesantan, i molim vas da svi pogledate kako oni zamišljaju, a vrtića bit će, ja sam siguran, još lepši od njihovih snova. Na kraju sledi vremenska prognoza. Promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, toplo i suvo, vetar slab i umeren u košarskom području i planinskim predelima i jak južni i jugoistočni, na jugu Banata i u donjem Podunavlju, povremeno i olujni. Najniža temperatura od 4 do 11, najviša od 15 do 20 stepeni. Do kraja ovog i početkom sledećeg meseca nastavlja se period nadprosečno toplog i uglavnom suvog vremena. U većini mesta najviša temperatura biće od 15 do 20 stepeni. U Srpskoj, nakon umereno oblačnog jutra, mestimično uz maglu, tokom dana promenljivo i pretežno oblačno, toplo i suvo u većini krajeva. Vetar slab do umeren u Hercegovini i na zapadu, povremeno i jak južnih smerova. Minimalne temperature od 3 do 10 stepeni, maksimalne od 13 na jugozapadu do 21 na severoistoku zemlje. Usled očekivanih biometeoroloških prilika, izvestan oprez se savjetuje kardiovaskularnim bolesnicima u košavskom području zemlje i osobama sa osjetljivim nervnim sistemom. Razdražljivost, problemi sa snom i glavobolja su mogući kod meteoropata. U većini mesta Srbije indeks UV zračenja je u domenu niskih vrednosti i kreće se u rasponu oko 2. Izuzetak je jug zemlje i pojedini viši predeli, gde je indeks UV zračenja umeren i iznosi 3. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.